Cena referentne nafte tipa Brent je u poslednjih 20 dana povećana za nešto više od 10% i dostigla je nivo od $56 za barel. Ovo povećanje kod nas će se preliti u rezervoare, tako što će dizel koštati do $155 za litar, a bezolovni benzin do $148 po litru. Veća cena na pumpama vozači su zatekli već u februaru, a koje je najviše bilo uslovljeno povećanom akcizom za naftne derivate koje je nametnula država. Sada se očekuje još jedan talas, ovoga puta zbog političkih i ratnih tenzija u Siriji. Poskupljenje se očekuje u visini do $2 po litru, smatra Boban Atanacković iz AD Nafta. Teško je reći koliko će koštati u paru, jer se kod nas cene formiraju samostalno, a država nema kontrolu nad tim. Ovaj nivo cene je u potpunosti u skladu sa predviđanjima većine stručnjaka, koja je očekivala da će prosječna cena barela Brenta u 2017. biti oko $60. Trend rasta je uspostavljen pre 20 dana, ali sve do početka ove nedelje nije se odrazio na maloprodajne cene na benzinskim stanicama. A koliko iznosi to povećanje, pokazaće analiza koju Udruženje naftnih kompanija Srbije radi svake nedelje, kaže Tomislav Mićović. Ne postoji način da se Srbija izoluje od uticaja kretanja na svetskom tržištu nafte. Jedino na što možemo da utičemo je nivo državnog zahvatanja. Od $150 34 pare, koliko je prošle nedelje iznosila prosečna maloprodajna cena dizel goriva, 55,5% ili $82,52 direktni su budžetski prihodi, dok $67,82 para ide na sve u lancu od istraživanja, eksploatacije nafte i transporta tankerima i naftovodima do rafinerijske prerade i maloprodaje derivata na benzinskim stanicama. Kao jedno od mogućnosti u slučaju da dođe do dramatičnih poskupljenja nafte, napominju u Udruženju naftnih kompanija Srbije, država ima i da smanji akcizu. U skladu sa zakonom o akcizama vlade Srbije može da umanji nivo akciza do 20% bez promene zakona i da ih vrati do zakonom propisanog nivoa po prestanku poremećaja, kažu u Udruženju naftnih kompanija Srbije. Ovu mogućnost je vlada Srbije, poput mnogih vlada u Evropi, iskoristila 2012. godine, čime je ublažen dramatični skok cena goriva na sve potrošače.